Milena Renjin, vaša i moja gošća ovoga jutra. Milena, dobro nam došli. Dobro jutro. I eto, već sam najavljivala nekoliko puta da kada vi dolazite i kada dođete, uvek je ta priča o sportu, s obzirom da ste vi bili ritmička gimnastičarka. Sada ste trener, radite sa mladim ljudima. Ali hoću da počnemo ovaj razgovor sa tim da zaista dosta putujete. Pa gde ste to sad sve bili? Pa gde to već i danas posle ovog gostovanja putujete i idete? Pa da, leto je bilo dosta ovako aktivno, puno takmičenja, priprema raznih, tako da bukvalno svakog vikenda sam bila negde van zemlje, pa nekad i malo duže, ali evo danas popodne već putujem u San Marino, tamo sam pozvana da budem glavna sutkinja na takmičenju koje je u kalendaru FIGE. Tako da dva dana od ujutru do uveče, takmičenje i brzi povratak u ponedeljak, jer već u sredu idemo u Budvu gde nas očekuje posle puno godina balkanski šampionat u ritmičkoj gimnastici, koji nas stvarno sve baš raduje. To znači da će se vaše ritmičarke upravo takmičiti u Budvi? Da, sve naše ritmičarke, znači iz Srbije ide baš onako velika ekipa, pun sastav, 12 ritmičarki od onih najmlađih pa do seniorki, znači vodimo zaista jednu veliku ekipu, ali sve te devojčice su zaslužile, tako da se nadamo da će se pokazati u svom najboljem svetlu. Na balkanskom šampionatu u ritmičkoj gimnastici nije ni malo laka konkurencija, ima zaista dobrih i vrhunskih takmičarki koje su u samom i evropskom i svetskom vrhu, tako da neće biti lako jednostavno, ali ono što je najvažnije je da stvarno one daju sve od sebe i da se pokažu u najboljem svetlu, pa eto i da se odmerimo, da vidimo gde se nalazimo na balkanskim igrama. Niste mi spomenuli ono gde ste bili prošle nedelje, je li tako, isto na jednom gostovanju, odnosno ne gostovanju, putovanju, takmičenju? Prošle nedelje smo bili u Sofiji, to je bilo jedno klubsko putovanje, odnosno te devojčice i devojke koje idu na balkanski šampionat iz naše kluba. Dva takmičenja smo uspeli da im organizujemo, odnosno da se 10. istog vikenda, što je jako dobro, to je nešto što većina njih nije imala u toku ova dva i po meseca skoro u letnjem periodu. Pripreme nisu dovoljne, jako je važno da imaju i takmičenje pred neko veće i važnije takmičenje, tako da smo uspeli dva takmičenja da imamo u Sofiji, to je turnir Levskog, to je jedan od najboljih i najuspešnijih klubova, ne samo u Bugarskoj, nego na celom svetu. Proslavili su 70 godina postojanja i turnir Fenix Cup. One su naravno na prvom turniru bile malo slabije, bilo je više grešaka, na drugom turniru je to već bilo bolje, ali evo, to je neka priprema i uvod, nadamo se upravo za ovo najvažnije takmičenje sad u septembru. Ja sam stavila da nam tema bude kako sport utiče na zdravlje. Pa eto, to je moje pitanje. Kako sport utiče na zdravlje, ta fizička aktivnost, mladi ljudi, deca. Evo, sada se radi na tome da se u školama poveća broj časova fizičkog vaspitanja. To je jedna bolna tema za sve nas iz sporta i za sve nas koji smo završili fakultet sporta i fizičkog vaspitanja. Zašto? Zato što se, koliko ja znam, još pre nego što sam ja upisala fakultet, pa tokom studiranja, pa kasnije, je večita ta borba da se poveća broj časova fizičkog vaspitanja u školama. Mislim da je zaista to neophodno, pogotovo sad u ovom vremenu kada deca su sve manje pokretna, sve manje se bave fizičkom aktivnošću, sve manje su napolje u parkovima, sve više su vezani za telefone, kompjutere i mislim to je 21. vek i to je neka neminovnost, ali nekako treba sve uskladiti, treba naći meru u svemu, a fizička aktivnost je izuzetno važna. Znači, to se jako odražava i svima nama koji smo u sportu, kada vidimo decu koje dolaze na treninge i kada prvi put ulaze u tajne bilo kog sporta, koliko je ta spretnost, okretnost, koordinacija opala. Zaista, nekada su se te neke osnovne radnje učile igrajući se napolju, u dvorištu. A sada oni dolaze zaista gde ne znaju da trče, ne znaju da hvataju loptu, beže, plaše se lopte, plaše se rekvizita i jednostavno na treninzima ih treneri uče nekim osnovnim kretnim radnjama koje je već odavno trebalo da nauče dok su bili u nekom mlađem uzrastu.
Da. Maja Volk nam se uključila negde u prvom satu jutarnjeg programa televizije Studio B. Znate, Maja Volk koja prosto govori o toj detoksikaciji tela, zdrav način života, ishrane. Ishrana je isto jako važan deo prosto te cele priče vaše i sporta. Kako jedan sportista treba i mora da se hrani, jer osim toga što nema dovoljno fizičke aktivnosti kada pričamo o tim mladim ljudima i o tom školskom uzrastu pogotovo, isto tako možemo da vidimo da pored te fizičke neaktivnosti je tu i jako loša hrana, nezdrava hrana, brza hrana. Pa da, često i o tome razgovaramo, zato što znamo kako se nekada jelo u porodicama, kako se jelo, kako se kuvalo, kako su ručkovi bili vikendima i tako dalje. Sada izazovi modernog života su nametnuli jedan brzi tempo i porodicama, i roditeljima, i majkama, i očevima, i onda se dosta te ishrane svelo na kupovnu neku hranu, na neku brzu hranu, na neke kupovine u raznim tim radnjama gde može nešto brzo da se kupi, da se pojede, da se pređe sa jedne aktivnosti na drugu iz škole ili već s posla. Tako da neminovno ta hrana naravno da utiče na kompletan jedan razvoj mladog organizma. E sad i to je naravno velika borba da se deca nauče šta je to i mislim da se dosta priča o tome, ali treba i dalje pričati, treba stalno insistirati šta je to, šta je dobra i zdrava hrana, šta je nešto što je dobro i zdravo i što utiče na pravilan razvoj muskulature, mišića i svega onoga što je neophodno da bi jedno mlado telo izraslo u jedno zdravo i pravo. Tako da hrana je naravno jako važna i mi se takođe trudimo da maksimalno koliko možemo obrazujemo i naše devojčice i njihove roditelje koji, moram da kažem, dosta već znaju, ali naravno dolaze periodi puberteta i kada one neminovno menjaju svoj način ishrane, jer se menjaju i ukusi, menjaju se neke želje, neke potrebe i sad u tom trenutku to je jako težak period zaista. Za sportiste je jako važno zato što nije stvar samo u tome da li će neko, što se tiče ritmičke gimnastičarke, izgledati onako kako smo navikli i kako bi trebalo da su vižljaste i tanane. Jednostavno, dosta je težak sport, puno se trenira i ono što je najvažnije je da to telo bude zdravo kada izađe iz sale. Znači, da ne trpe mišići, ligamenti, srce, da to opterećenje, naravno, znači svi zglobovi, da ne trpe to opterećenje koje je nametnuto sa nekom nezdravom ishranom i nečim što bi mogli da izbegnemo. Ali to je jedan težak proces. Dobro, ali vi ste tu i pričate i radite sa njima. Pa trudimo se, zaista. I na tome, to je cela jedna priča. Kao sudija ste isto dosta angažovani, evo danas rekli ste nam da upravo putujete, ali recimo mi sada kada dođemo i gledamo, znam da redovno u Zemunu, je li tako, organizujete te kupove, kako se to kaže? Ritam kupnje je tradicionalni turnir. Gde uživamo i predstavljaju se sve vaše ritmičke gimnastičarke. Mi te finese i te greške ne vidimo, ali vi ste jako rigorozni, mislim, sudije i prosto ono što se gleda kada se dobijaju, odnosno kada se ocenjuje nastup, je li tako, vaših generalno svih ritmičkih gimnastičarki. Šta se to gleda na primjer, kada koriste vijaču ili prosto kada se vrte piruete. Zavisi od rekvizita. Znači, postoje pravila. Naš pravilnik je prilično veliki i komplikovan i sastoji se ocenjivanje od 4 dela gde se ocenjuju težine telom. Tu su te piruete i ravnoteže i skokovi i težine rekvizitom. Znači, imamo tabele gde svaki rekvizit ima svoj način procenjivanja i rada sa njim, tehničke elemente koji moraju da budu zastupljeni. Pa onda imamo deo koji se zove artistika, koji je jako bitan i važan, o kome se sad dosta insistira. Gde su ti plesni koraci, gde je uopšte jedna umetnička komponenta koja je takođe, koliko god je stavljena u neke bodove, prilično još uvijek malo nejasna i nedefinisana i izaziva najviše problema i samim sutkinjama na suđenju i naravno izvođenje, ono kako gimnastičarka uradi, da li je to sve tačno, čisto, precizno, bez greške. Tako da su to 4 segmenta i verujte da i mi kao sudije, kada gledamo samo sa strane, i nama možda neka vežba deluje
baš lepo i mi se nekako uvek, i onda kada izađe neka ocena kao, pa kao zašto, ali onda kada gledamo baš te segmente, onda u stvari vrlo dobro vidimo i shvatimo zašto je ta ocena takva. Možda to nije mnogo dobro i na tome se inače i dalje radi, jer popularizacija sporta je nekako približiti je publici i što jasnije, nama je svima jasno zašto neko pobedi u košarci, da više koševa ili u fudbalu ili u odbojci. U ritmičkoj gimnastici to jeste malo još uvek nejasno onima koji gledaju, roditeljima pogotovo, ali i svima onima koji vole, kažem čak i nama kada ne gledamo onako striktno po tim segmentima, i to je nešto na čemu se stvarno mnogo radi i mi svake 4 godine u olimpijskom ciklusu imamo nova pravila, stalno se nešto pokušava da se pronađe upravo ta neka što jasnija slika kako bi i oni koji procenjuju i oni koji gledaju bili, da kažem, zadovoljni da je upravo to i da je to nešto što je najbolje. Ko je najjači, kada pričamo o ritmičkoj gimnastici, ko je na vrhu što se tiče drugih ekipa i te kada pričamo o svetskoj ritmičkoj gimnastici? Pa trenutno kada pričamo da su pod sankcijama ritmičarke Rusije i Belorusije, koje su neminovno zaista do sada bile apsolutno najbolje i naša grana sporta je i nastala u Rusiji, trenutno, znači, svetska prvakinja sa apsolutnih 5 zlatnih medalja je Darija Varfolomejev iz Nemačke. Zatim je tu Rafaeli, koja je Italijanka, koja je ove godine bila vicešampionka na svetskom prvenstvu. I Bugarke, naravno, tu su Borjana Kalejan. I to je nekako, te 3 zemlje su se sada nekako izdvojile. Mada imamo dosta sad novih zemalja koji su se uključile i u sam svetski vrh i u finale svetskog prvenstva po raznim rekvizitima, gde je nekome jači i bolji neki rekvizit, nekome neki drugi rekvizit. Imamo ove godine gde je sa 8. ocenom u finale ušla Mađarica Fani Pignicki, koja je inače pobednica ove godine na univerzitetskim igrama u Chengdu, i osvojile bronzanu medalju. Tako da, veoma su zanimljiva sada takmičenja, mora se priznati. Jako je bitno i važno da se odvežba dobro i te pozicije, prva, druga, treća, znaju da se menjaju i da budu različite od takmičenja do takmičenja. I s obzirom da ćemo u nastavku jutarnjeg programa televizije Studio B imati i temu karijera nakon 40. godine, da li je moguća? Naravno, što se tiče sporta, generalno umetnosti, konkretno mislim pre svega na balet. Mislim na to, jer tako što se tiče glume i čak operskog pevanja može da se i posle 40. ali sport, ritmička gimnastika i balet se završi. Kada? To je pre svega sport mladih. Pa ono što je lepo je, kao i u svim drugim sportovima, produžila se karijera. Mi ćemo imati sledeće godine na olimpijskim igrama u Parizu, u Slovenku, Katerinu Vedenevu, koja će napuniti 30 godina. Znači, sam svetski vrh je negde između 23. do 30. godine, što je jako lepo i dobro, jer zaista mislim da sa 16 godina, kada one tek ulaze u tu seniorsku kategoriju u našem sportu, još uvek su mlade, još uvek su u fazi rasta i razvoja i potpuno način prezentacije svega onoga što jeste umetnička jedna slika od minut i po koje one treba da pruže na terenu, je zaista različita od devojke koja ima 22, 3, 4 godine i ima to neko iskustvo, ima tu neku zrelost. I potpuno je taj trend koji sada svi mi koji smo u ritmičkoj gimnastici stvarno pozdravljamo i navijamo da tako i ostane. Mislim da je to nešto što se pokazuje u drugim sportovima, sve više je sportista koji mogu i sa 30 i 35 i do 40. godine, pa čak i više od 40 godine da nastupaju, naravno uz veliku pažnju koju obraćaju upravo na svoje telo i na ishranu, ono kako smo počeli. I redovno vežbanje. Da biste bili vrhunski sportista, šta je važno? Kako ostvariti vrh i stići na vrh? Pa biti posvećen i pre svega voleti sport kojim se bavite, znači to je najvažnija stvar, i imati strast prema tom sportu. Mi to možemo da vidimo i sa našim sjajnim Novakom, koji nam svaki put sa svakom svojom pobedom ili igrom na terenu pokazuje tu strast koju ima za tenisom. Znači, to je nešto što je stvarno jako važno u bilo kom sportu, ja mislim u bilo kojoj ljudskoj delatnosti, da to što radite volite i da dajete kompletnog sebe i da ste tome posvećeni.
jednostavno to je zaista jedan kompletan život 24 sata. Da, naravno, stiže se sve ostalo, apsolutno. Ali ta posvećenost je jako važna i da bi se stiglo do nekog vrha i nekih rezultata. I evo, da napravimo uvod u sljedeću priču i gošću koja također će uskoro ući u studio jutarnjeg programa televizije Studio B. Karijera nakon 40. Ta prekvalifikacija. Pa ne znam, meni je bilo lako. Ostali ste i dalje, to isti priči. Ja sam bukvalno bila na treningu kao gimnastičarka i sutradan sam došla na trening kao trener. Tako da nekako nisam imala nikakav problem da pređem iz jedne faze u drugu. Potpuno svesna da je ovo sad nešto potpuno drugačije i moja odgovornost i ono čemu i dan danas težim i čime se bavim je ipak drugačija i kažem mojim gimnastičarkama da uživaju u periodu kada vežbaju jer je to stvarno najlepši period, a posle toga sve postaje malo komplikovanije, ali opet mi smo tu oko njih koji sve moguće načine se trudimo da im pomognemo, da upravo taj njihov san i to njihovo uživanje u onome čime se bave bude što lakše, što lepše, a opet mora da bude i teško, malo mora da se prođe kroz muke, ali da na najbolji način uživaju i da im pomognemo u svemu tomu. Hvala vam Milena što ste bili gošća jutarnjeg programa televizije Studio B. Došli ste ovde iako danas putujete, tako da hvala vam na tome, vidimo se, mi opet srećan vam put. Samo mi kažete za kraj ovog razgovora, pratite sve sportove. Koji sport, osim ritmike, volite najviše da gledate i pratite? Evo danas naši košarkaši od 10 sati i 45 minuta. Pa da, to je moj sport, stvarno. Roditelji su mi bili bivši košarkaši, tako da je košarka nešto što stvarno apsolutno ne propuštam. Naravno, svi smo srcem i dušom uz i Borišu Simanića, koji je prošao stvarno, nadamo se, sve najgore trenutke i da će biti dobro i da će se stabilizovati i svi i vidimo i čujemo koliko je njegova podrška znači i svim našim košarkašima. Navijamo naravno i očekujemo da daju sve od sebe. Već su dali više od onoga što smo svi, ja mislim, očekivali, većina, ali bravo i za kvalifikacije za olimpijske igre, zato što su ušli u četiri, treba da ih pustimo, da oni uživaju u svojoj igri, a i mi da uživamo, naravno, nadamo se pobedi. Naravno. I srećan vam put, Milena, i vidimo se, naravno, mi družimo se i pričamo o lepim uspesima i rezultatima ritmičkih gimnastika. Nadam se da se vidimo posle balkanskog šampionata. Vidimo se, svakako, Milena Reljin bila gošća jutarnjeg programa televizije Studio B.